Dragi moji vatreni, moji ovnovi, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo ovnovi. Koje to poruke i energije, nadamo se dobre i pozitivne, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već ovnovi, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Znači, nažalost, neće da bude ovo čitanje za svakoga ovna koji bude gledao ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špionira, kao što ja to uvijek kažem, za partnera ovna, da znate, mogu uloge biti zamanjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvijek mogu biti uloge zamanjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se mi bacimo na posao i da vidimo šta to dobro imamo za ovnove. Da vidimo. Kako ste mi? Jeste mi dobro po ovoj vrućini? A? Da vidimo. O, pak. Pa neko kako? A baš sad sada da kažem, ma kako drugačije nego dobro kad imate Jupitera u gostima. I evo mi vas, velika arkana koja predstavlja, znači, horoskopski znak, vaš horoskopski znak. Isto tako, za neko od vas možda imate posla i sa bikom ili nekim drugim ovnom, ali vidite ovo, znači definitivno preuzimate kontrolu nazad. Vi ste šef, što bi se reklo ovdje, vi koji ste fokusirani na posao, na karijeru, uspeh, uspeh, uspeh. Isto tako, kao da ljudi imaju veliko poštovanje prema vama. Nešto ste, neki uspeh vama ovdje dolazi, znači, i bit ćete baš poštovani. To ovdje, znači, sam sada osjetila za neke od vas, evo, paž novčića, neka ponuda, isto tako, da znate, bilo ovo vezano za posao, za ljubav, isto tako, duše vi koje ste same, jedno vreme, znači ovnovi, ovnice, da znate, vrlo moguće, nova osoba ovdje vam se pojavljuje, ili ovan, ili bik ovdje, ta osoba neće vam biti baš lako, pošto bit će jako tvrdoglava, isto vrlo, vrlo, za neke od vas, vrlo moguće, jako, jako uspešna, da znate. A smača imamo ovdje, neka nova vrata vam se otvaraju. Vidite ovo, ako je nova osoba u pitanju, jako iskrena osoba, ali neće vam biti lako u tom smislu, pošto jako je ono tvrdoglava, znači jako je, bit ćete kao dva ogledala ovnovi, da znate. Znači, jako vatrena veza, intenzivna veza će da bude u pitanju za vas koje, ako ste upoznali ili ćete mi upoznati neku novu osobu, ili za druge od vas, vrlo moguće da imate poslanje sa takvom osobom ovdje. Sunce, bravo. Vidite ovo, najsrećnija karta kada je tarot u pitanju, sunce, lavlja energija, znači, evo, očekujte mi, evo, pogotovo u vi koji ste sami, vrlo moguće, u sezoni lavova, da kažem, da mi upoznate neku, to će uskoro, da mi upoznate neku novu osobu, da znate, ovo je odlično, ali bome, ako je za vas koji ste fokusirani na posao, na karijeru, ako je ovo poslovna ponuda, radujte se, ovo je nešto jako, jako dobro, da znate, nešto što će da vam donese uspeh, veliki uspeh, a bit ćete i ponosni na sebe, da znate. Što imamo ovdje? Kralj mača, aha, neko želi da priča sa vama, neko želi razgovor sa vama. Sedam mača imamo ovdje, neko znači sa kim baš nije bio iskren sa vama. I inače, baš nije neka iskrena osoba, neko ko beži, ne sad za sve vas, ali isto što ovdje osjećam, neko ko beži najviše od sebe, od svojih emocija, ko samo razmišlja logikom, ono, ko samo, ono, znate, ne vodi se emocijama, znači, takva je osoba, jako logična osoba je u pitanju. I što imamo ovdje? Vitez štapa, aha, jako ćete im biti privlačni ovdje, da znate, toj osobi, bilo da je to ta vaša osoba koju već znate, ili neka nova osoba, ko što sam rekla, jako intenzivna konekcija, strastvena konekcija u pitanju ovdje. O Bože.
Isto tako, za neke od vas, znači imali ste situaciju, što bi ja rekla, pošto ste imali pored sebe jednog Peter Pana ovde, znači osoba koja nije ozbiljna, jednostavno, kao da se ponašala, pa ajde ovo je avantura, ajde da se zabavimo, ajde da ono, da uživamo, da jednostavno, znači, prihvatimo ono što nam život nudi, a sve kao da vas je isto tako zavlačila, ajde veče da dođe to vreme da se uozbiljimo, znači, pa vrlo moguće da ste se zbog toga i posvađali sa tom osobom, znači, bome ova osoba želi da priča sa vama. Za vas ko je ovo nova osoba, tako će da počne kao avantura, pošto ova osoba neće moći da vam odoli. Toliko snažna privlačnost će da bude između vas ovde, da znate, ali tako će da počne kao avantura. E, da pokrijemo kralj mača, imamo ovde sedam štapa, paž pehara, i šta imamo ovde? Paž novčića, pa duša moja, koliko to paževa ponuda oko vas, ljudi oko vas, bome, bit ćete primećeni na sve strane, ponude na sve strane, ovnovi da znate, udvarača, na sve strane, čak i vi koji ste zauzeti u braku, flert, očekujte baš ponude, bit ćete, pošto bit ćete jako privlačni ljudima, kao da će iz vas isijava neka snažna, pozitivna energija i to je, znači, jako, jako privlačno ljudima. Ljudi će jednostavno hteti da se druže sa vama, da budu u vašem društvu. Nisu sad ovo samo ljubavni pozivi, znači možda i drugarstvo, ono poziv na izlazak, znači kao da će baš ono puno, puno ljudi da se bori za vaše vreme. To ovde, znači, osjećam, svi će, ono, bit ćete, ono, tako ćete da se osjećate, Bože, pa šta je ovo, šta su svi na mene, ono, svi bi da budu sa mnom danas, šta je ovo, znate, ono, baš tu energiju ovde osjećam, ha, opet ovo sedam mačeva, bome, za neke od vas, ako ste blokirali neku osobu, ili jednostavno niste ih totalno odrezali komunikaciju sa tom osobom, pošto ova osoba, vidite, ili vas je, kao što sam rekla, zavlačila, ili za neke od vas voli da lagi ta osoba, i to sam rekla za neke od vas, znači, očekujte poruku i od te osobe, pokušaj komunikacije, isto tako, znači, čak za nekad vas možda više niste zajedno sa tom osobom, pa imate decu sa tom osobom ili dete sa tom osobom. Da vidimo. Sedam mača, ali ovo mi se najviše ovde sviđa, nešto to novo što ovde, znači, počinje. Neka nova vrata vam se otvaraju, da znate. Sedam, znači, imamo ovde mača. Da, za neke od vas definitivno imamo, znači čak moguće ste otkrili da neko nije bio veran ovde. Znači i neku prevaru ste ovde otkrili pa se zbog toga, da, evo, a šta sam upravo izgovorila i evo, sedam pehara. Za neke od vas definitivno, znači imamo i to, otkrili ste da vas je neko prevario, da imao afere ili se je dopisivao sa strane, znači sa Bog zna koliko ljudi. Za neke od vas imamo i tu situaciju, ali to ste vi okončali onda, to je već gotovo, znači, ali ova osoba neće da vas ostavi na miru. Aha, tri mača ovde, slomili su vam srce kad ste to. Tri, Bože, koliko trojki imamo ovde, tri novčića, isto tako, znači. Niste videli zadnje od te osobe, as pehara, vidite ovo, ova osoba želi novi početak sa vama. Ova osoba na neki način vas je prevarila. Da li je to, znači, fizički bila sa nekim drugim? Ili, znači, se samo dopisivala, flertovala na milione strana, čak za neke od vas. Čak za neke od vas da imala paralelnu vezu, konkretno, pa ste to otkrili. Za druge od vas, ne mora da bude samo ljubavna prevara. Čak za neke od vas možda da vam je nešto iza leđa radila, vi koji ste u braku bili dugo, ono. Što se tiče vaših financija, znači, da je baš nešto krila vezano za zajedničke financije, pa zbog toga ste se, ono, posvađali. Imamo i tu situaciju ovde, aha, da, neko ko voli jako puno pozornosti, ono, da bude uvek u centru, znači, dešavanja, da uvek budu glavni, ono, primećeni. Da vidimo, vitez štapa, aha, šest, imamo ovde, opa, vi koji putujete, da znate, na odmor ovih dana,
znači sljedećih 10 dana da kažem, bome, očekujte da i koji ste slobodni i otvoreni za neku novu ljubav, avanturu, bome, očekujte jednu strastvenu avanturu. Ok, da znate, definitivno na nekom putovanju da upoznate neku osobu. Imamo ovdje i čika hrmet, pustinjak, možda znači imate posla ili ćete za neke od vas imati posla sa devicom. Što imamo ovdje još? Točak sreće, evo, vidite ovo, preokret situacije i vi da koji čekate poruku od neke osobe, očekujte poruku. Konačno znači da se stvari počnu da se pokreću. Ok, možda imamo ovdje i strelica, možda imate posla sa strelicem, ali ovdje je neko bio, već da se ne ponavljam, sve sam rekla, ili je bio neiskren, znači ili vas je zavlačio, ali 2 puta 7 mačeva, to mi se ni malo ne sviđa. Znači, i ne verujete vi toj osobi. Definitivno, ali bilo ovo šta god da je vaša situacija, očekujte, kao što sam rekla, više ljudi, više ponuda. A vi koji čekate razgovor, koji čekate, znači, poruku od te osobe, da se stvari počnu da se pokreću ponovo, evo, da znate, definitivno, imamo ovdje, 6 novčića, zemljana energija, možda imate posla sa nekim zemljanim znakom. Isto tako, očekujte pomoć od neke osobe, savjet da vam da, da vam pomogne konkretno, možda čak i vezano za financije, neku pomoć za neke od vas. Čak pogotovo ako je ovo, na početku kako sam počela, ovo čitanje, ovo, znači ako je ovo vezano za posao, ta neka nova ponuda, ta neka nova vrata koja vam se otvaraju, čak možda je neko partnerstvo za neke od vas da vam je ponuđeno ovdje. Pitajte za savjet neku osobu, ovo može da bude jako, jako dobro, ok? Da znate. Isto tako, za neke obnove, imate posla sa nekom osobom koja je zauzeta. Znači, ili je ta situacija za neke osobe, pa malo obnove, znači malo daje vama, malo daje nekom drugom ovdje. Isto tako, znači, obnovi, postrojite to, ok? Da vidimo. O, što je izletjelo? Expectation, da, vi čekate nekoga. Vi čekate neku vest, vi čekate da se nešto pokrene, ne mora sad za sve vas da čekate bivšu, bivšeg. Vi već znate šta čekate, šta god da čekate, a čekate vest, ili je to vezano za posao, za novac neki, za šta god. Znači, čak za neka od vas vrlo moguće i vest vezano za neko putovanje, šta god da je, evo, da znate, ta vest stiže, ali ovo je nešto isto tako jako, jako dobro. Znači, sa točkom sreće, da znate, to je jako, jako pozitivna energija. Aha, despair imamo ovdje. Bome, neko vas je ovdje, znači, baš istresirao na sve moguće strane. Ali bome, sada ova osoba, vi već znate koja je ta osoba. Sada je ova osoba očajna. Vidite ovdje, pošto zna da će samo pomoću čarolije moći ponovo da ima vaše poverenje, da više ne verujete, da su šta god da su uradili, da su uradili, da vam je vama dosta njih, njihovih laži, njihovih praznih obećanja, šta god da su uradili, ili da vas je neko financijski zeznuo, isto tako, znači nešto vam radio iza leđa, ili vas je neko, znači, zeznuo iza novac, ostao vam dužan novac, isto tako, znači šta god da je, ovoj osobi sada im, kao da je došlo za njima, ono, u šta sam mu radio ovno. Znate, to ovdje znači osjećam. Da vidimo. Ajde malo da promenim. Ili ajde mogu sa vama, vi ste mi vatreni. Jednu ovu. Pošto vidim ja tu neka strastvena avantura dolazi. Šta je ovo? Ha, ovo iskočilo, okrenulo se samo. Suffer in silence. Vidite ovdje, ovdje imate despair, očaj. A ovdje suffer in silence. Neko pati zbog vas. Neko znači u tišini, u samoći, tajno pati. Vidite ovnovi, ovo je samo iskočilo od 100 karata ovdje. O Bože, nekome, vidite ovo, neko, imamo ovdje patnja, bol. O Bože, evo non-committal, da, za neke od vas imali ste, evo Petra Pana, što sam rekla, jako, jako znači nezrela osoba i neće da se veže, evo to sam vam i rekla ovdje. I ajde još jednu ovu i onda nam je dosta. Evo, ovo se opet okrenulo, evo, kod vas sve se okreće. Opet, Bože sveti, the pain of losing you still haunts me day and night. Ta bol,
što sam te izgubio, me još uvek progoni i danju i noću, vam ovde neko poručuje. Neko je očajan zbog vas, obnovi. Vidite ovo, neko je baš, baš očajan. To je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo čitanje nekome da pomogne. Uživajte, obnovi, i naravno nemojte da me zaboravite. Good vibes, only, ljubim vas.